Then I know it. Это мало сгрета, а сна. Зекс, по этой справе мештер был в том, да? Кичо в печени. Я сам вижу за... Айзи. Не га си познавал. Значит, на него си познавал. Да не, него си познавал. Зекс е на него, да? На председника, да, он е бил председник. А кой него не знал, Бог то е? Боли, дрво и свика знал. Не, не, мог. I čeda, svi ga porezna, za predsjednika, ovo je sad dobro. Ajme reći zašto se zvali Njofra u Finjelu. To je bilo, ja i mata ovaj Anđelić, mi smo se zajebavali, onda ja njega, mi on mene i tako. Tebi ja malo je o kurze malo stavio. Kurze, ja nemam ništa, Pepa nema kurze, isto Pepa nema kurze. Ja ne znam. Znaš kje dobiš da ne boli boli belu kartu, od mene gud. E, to moje, znaš šta, jebeš sve drugo. Ali je pomogao mnogima. A ja i Guto se izjebemo u Belu. Mi da smo najjači. Gustin uzimaju i s Agustinom... Pravi. Izgušnjavaju i uhu i to, da ja to ne bih. E, sjećaš se kad se sa ovim nadrvenim ražnjevima i to, pa se raspada, pa ovak jebote, nema ljepšeg nego ovo. Da. To mi riši. Evo gledaj ovo da ti snimi, da vidiš ovako lijepo, da vidiš šta si dobio. Ajme, ne, svaka čast. Ajde, sad ja, snimi ovo. A ovdje je mlađi brat. Aha. Ovo da imate šta, dok se ova ne osuši, da imate šta ovoga. Aha. Ona već napol suva, sam mogla bi se probat, čisto da narežite, da probate kako je. Da, hoćemo. Ovo što se malo... E, sad da čujemo. Slavonska? Nije Slavonska. Tako izgleda. Ušta mi riši lijepo. E, ali to je štemeljac. To je štemeljac. Evo riba, gledajte. Pa onda gore ima ovaj budala. Znači ću gore. O, nije što. A ne, ti si tako se radi. Da, da. Znaš šta, malo sam možda lijepo. Čak i on samo ima cvjetu tu ova. Ide mi na čuvu pola, pa ima tu cvjet. I kraj, ja sam rekao da ga ne bi ovaj naš Imić slika. On je napravio. Super, juče je došla. Prva kada je došla po mene, mi smo učin lokali jebi ga, ne veli, jesi ti gotov? Jesam. Jezik otrnio. Nije, baš sam bio dobro.